Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i obrađujemo najzanimljiviju i aktualnu tematiku iz našeg regiona. Matej Periš. Najpre bih želeo da se zahvalim svima vama koji ste mi pisali mailove, a naročito dobrovoljnom vatrogasnom društvu Palilula i njihovom predsedniku Zoranu Stojanovskom, koji je odlučio da sa svojim operativcima detaljnije pregleda i pretraži lokaciju sa Ramiksove mape i teren na kome smo mi bili. Vratit ćemo se ponovo na priču o Gotiku, jer mnogi od vas komentarišu da se u Gotiku desilo nešto čudno. Matej i njegovo društvo su u taj klub ušli bez rezervacije. Šetajući se pri povratku iz ambara gde su bili na večeri, primetili su da se tu dešava nešto onako što bi njima bilo interesantno. Prišli su obezbeđenju i pitali su da li ima slobodnog mesta. Obezbeđenje je reklo da imaju jedan sto jer je rezervacija otkazana i da mogu biti tamo, ali je obaveza, ako se dođe za taj sto, da se naruči flaša nekog skupljeg pića ili da se malo više potroši, jer takva je u principu menadžerska politika kluba. I ovi momci su na to pristali jer su imali para i ušli su u Gotik. Matej je bio dobro raspoložen te večeri. Naručio je flašu viskija svom društvu, a ta flaša je koštala 150 evra, što je normalna cena za te noćne klubove. Tada su zapazili i ekipu Zadrana koja je bila za susednim stolom i počela je, međusobna komunikacija jednog i drugog društva, što je i normalno kada se prepoznaju ljudi iz istog kraja. I sve je to teklo normalnim tokom i u tom nekom druženju i posle nekog izvesnog vremena Matej je krenuo u svoju prvu šetnju po klubu. I mi ne znamo sada sa sigurnošću da li je u toj prvoj šetnji Matej upoznao neke devojke ili možda neko društvo koje mu je u tom trenutku bilo simpatično, ali to nije isključeno. Pošto je Matej po prirodi ovako dobar momak, lepo vaspitan, on je imao običaj da to radi, da se upoznaje, sa novim društvom, a posebno da sklapa nova prijateljstva i poznanstva u mestu gde je prvi put. To je za njega bilo jednostavno normalno, on je bio takav. Ali, da li je, on u tom druženju ušao u neko dublje poznanstvo sa nekima, da li mu je taj neko dao neki predlog, o tome ćemo kasnije da pričamo. Bilo kako bilo, Matej se vraća, svom društvu i prilikom dolaska za svoj sto primećuje da iz društva fali jedan od njegovih prijatelja koji je u tom trenutku otišao do toaleta. Neko iz ekipe Zadrana je u tom trenutku nazdravio Mateju, pozdravio ga je i on je odlučio da kompletno društvo Zadrana časti pićem. Uzeo je flašu viskija koja je bila na stolu, iz koje je, recimo, falila 1/3 pića i istu je odneo ekipi Zadrana. Odnosno, tu flašu viskija je poklonio Zadranima da bi ih počastio. Kada se njegov drug vratio iz toaleta i video da su ostali bez pića, nije mu bilo pravo. Matej je rekao da će poručiti novu flašu i da će tako problem biti rešen, jer zapravo i nema problema. Objasnio je da je flašu dao momcima za susednim stolom i da će upravo poručiti sada novu bocu viskija za svoj sto. Njegov drug je prihvatio taj predlog i otišao je do šanka. Konobarici koja je radila za šankom pokazao je prstom svoj sto i pokazao je Mateja. I rekao je da tamo odnese flašu viskija i da će upravo Matej platiti istu bocu, što je ona i prihvatila. Ne znajući za ovu porudžbinu, Matej, koji je upravo u tom trenutku
primetio konobara da prolazi pored njega, poručio je takođe bocu viskija da se donese za njegov sto. Dakle, u istom trenutku poručene su 2 flaše viskija umesto jedne. Taj konobar je bio brži, otišao je, znači, do šanka, uzeo bocu viskija i odneo za Matejev sto. I Matej je tu bocu viskija odmah platio 150 evra. Međutim, u tom trenutku dolazi i konobarica, koja takođe donosi bocu viskija koju je u njegovo ime poručio njegov drug i nastaje problem. U stvari, Matej je pokušao da objasni konobarici da je u pitanju nesporazum, jer on je poručio bocu viskija kod konobara i da je isti doneo bocu koja je odmah i plaćena i da tu drugu bocu vrati jer im ne treba. Ali je tu konobarica počela da pravi problem i da se buni i pozvala je obezbeđenje sa obrazloženjem da su momci poručili piće koje ne žele da plate. Obezbeđenje, ne znajući tačno o čemu se radi, prišlo je i reklo je: momci, ono što ste poručili morate platiti ili ćete morati odmah da napustite klub. I tu je, znači, nastalo natezanje oko toga: jesmo poručili, nismo poručili, platili smo, nismo platili, i celu tu gužvu je primetio Matejev drug koji se nalazio, znači, u blizini šanka i prišao je da vidi o čemu se zapravo radi. Pošto Matej u tom trenutku i nije imao više od 50 evra kod sebe, njegov drug je platio tu drugu bocu viskija koja je ispala sporna. U tom trenutku, dok je trajala rasprava između Mateja i njegovog druga, Matej se obratio Zadranima i rekao je kao: dobro momci, a što ste vi sada zašto vi ne platite ovu drugu bocu viskija? I tu je nastao haos. Zadrani su se naljutili, počele su i neke oštre reči, a Matejev drug je u tom trenutku izgrdio Mateja i od tog trenutka Matej postaje ljut i želi da se udalji od svog društva. I tada je krenuo on u taj drugi krug šetnje, ili kako oni kažu đir, po klubu. Sada, mnogi od vas nagađaju i pretpostavljaju da je Mateja u Gotiku napalo obezbeđenje. A zašto bi bilo koji ugostiteljski objekat napadao svoje goste? Splićani su na kraju krajeva rado viđeni gosti u Beogradu, naravno kao i Zadrani. I nikom ne bi palo na pamet da ih napada, čak i da je nešto više u pitanju, a ne neki bezazleni račun oko toga jeste plaćen, nije plaćen. A na kraju je ipak plaćen i nije bilo razloga da bilo ko ulazi u bilo kakvu raspravu ili konflikt sa nekim, a da je u pitanju obezbeđenje i neko iz tog društva. Niko Mateja nije napao u Gotiku, jer da ga je neko napao, on bi momentalno otišao kod svog društva. Ma koliko bio ljut na njih, jer oni su u tom trenutku njegova jedina zaštita. Svako od nas bi tako uradio. Da je bilo ko pretio Mateju, zašto bi on izašao iz kluba u nepoznato i ostavio sigurnost svog društva? Jer ako vam preti izvesni, recimo, Pera Perić, a vi u klubu imate 6 drugova koji bi u tom trenutku sve uradili za vas i kršni su momci, sportisti, vi odlazite iz kluba u nepoznato. To nijedan muškarac ne bi uradio. A i što bi neko napao Mateja u Gotiku? On je jedna pozitivna osoba, uvek prijateljski nastrojena. Nema razloga da bilo ko s njim ima neki konflikt, jer on nije pre svega incidentna osoba. On je radio sa turistima, imao je kontakt sa ljudima iz celog sveta. Na kraju krajeva, on je umeo sa ljudima, a između ostalog i da rešava konfliktne situacije ako ih bude imalo i na svom poslu. Ja sam siguran da čak i ako ga je neko prozivao
na nacionalnoj osnovi, što ne verujem da je bio slučaj, on bi to rešio na jedan prijateljski i diplomatski način. Jer on je uvek bio pozitivan i veseo momak, osim u situaciji kada bi se setio Ivora. A možda je tako bilo i te večeri u Gotiku. Neko je pomenuo Ivora i to je bio kraj. I zato nemojte da vas čudi što je Matej otišao od svog društva. Što se nije vratio do jednog od njih da bi uzeo karticu za garderobu, gde mu je stajala jakna. On je otišao da potraži neko drugo društvo, a to društvo nije bilo u Gotiku. Možda je krenuo na neko mesto koje su mu oni predložili i možda je baš tu napravio katastrofalnu grešku o kojoj ćemo pričati u sledećoj čudnoj priči, a do tada vas pozdravljam.